sredu 9. juna u Bašti Narodne biblioteke Veljko Petrović sa početkom u 20 časova održan je koncert nastavnika i učenika muzičke škole Stevan Hristić iz Bačke Palanke. Tema koncerta bila je muzika iz sveta filma. Prvu numeru izveo je kamerni ansambl nastavnika muzičke škole, a teme su bile iz animiranih i igranih filmova. Jeste, prvi koncert posle godine ili godinu i pol, tako, nekog mirovanja, borbe za svaki čas uživo sa našim učenicima, obzirom na to da je bilo tako kako je bilo i nadamo se proći. Tako da, onako, skupili smo energije, želeli smo to svim srcem, već dugo godina unazad, da održimo koncert na otvorenom. I onda je, zbog raznih rizika, zbog vremena, tehničkih uslova i svega ostalog, nekako smo izbjegavali to, ali odolevali u stvari našim željama. Međutim, ove godine, nakon svega ovoga, što se dešavalo, nakon jedne izuzetno uspešne školske godine, bez obzira na celu situaciju, gde su naši učenici zaista onako postigli sjajne rezultate u svim oblastima, mi smo odlučili da ipak provedemo to delo i da organizujemo jedan ovakav koncert, odnosno osmelili smo se te smo organizovali koncert ovde u ovom predivnom prostoru u dvorištu biblioteke. A recite mi, zašto ste izabrali baš filmsku muziku za prvi koncert? Filmska muzika je nešto što smo mi radili još i ranije. Prosto filmovi i filmska umetnost, jel tako, je nepresušan izvor predivne muzike. Prosto svaki godin da radimo takav jedan koncert, mislim da bi imali šta da radimo, a da menjamo tako repertoar. Tako da je zaista zahvalno raditi filmsku muziku, te smo se onda nekako odlučili da ove godine to isto bude, sa tim da su potpuno neki drugi filmovi obrađeni u odnosu na ranije godine. Zaista rado pripremala, vrlo ekspresno smo se spremali za ovaj koncert, iako mi radimo cele godine negde u uslovima kakvi su nam nametnuti, ali deca prate negde i nastavu i tako dalje. Ovo je specifičan koncert obzirom da je u pitanju filmska muzika i to je nešto gde možemo sve žanrove da objedinimo, i ples, i pevanje, i sviranje, i ono što je najinteresantnije njima negde saradnja sa profesorima i nastupi sa profesorima, što je vrlo specifično i vrlo šareno, i tako da su se oni onako lepo odazvali, obzirom da imaju jako puno obaveza i u osnovnoj školi, zbog online nastave još uvek i tako dalje. Međutim, uspeli smo svi da se super organizujemo i baš se radujemo. Ja se nadam da će utisci i posle koncerta biti ovako, i sad smo jako uzbuđeni. I oni su zaista sjajno radili, odlična muzika će se čuti večeras. I uglavnom su to kombinovane neke kombinovane tačke sa profesorima i đacima, što je nama posebno drago. Spoj muzike i filma osvojio je srca svih posetilaca na koncertu, a na video BIM-u su se prikazivale scene iz filmova koje su pratile muziku. Mnogi posetioci su izrazili želju da se ovakav sličan koncert organizuje u skorije vreme. My old friend, I've come to talk with you again.